Vučić je velika kukavica. On je homoseksualac i homoseksualci su jako strašljivi. Ja sam jednom bio priveden u policiju što sam razgovarao sa jednim homoseksualcem u kafani i rekao sam, slušaj, sad ću te ubiti salveto. Ti ne zaslužuješ ništa drugo osim salvetu. Sudija za prekršaj odbio da me kazni. Rekao, pa ne možete ubiti salvetom, to je nepodobni pokušaj. Kaže, vi ste se sigurno figurativno izrazili. Da, kaže, idite kući. On je velika kukavica. On plače kao malo dete pred Suzanom. Ja, Suzana, mene će roknuti, jao, mene će jebati, meni će ovo, meni... Ona se izviča njega. Čuti, pička ti materna, ajde, ustani, umij se. Moraš da čekaju te prijemina. Takva ništarija je izabrana da predstavlja. Se dalje valja po podu? Molim? Se valja po podu i dalje? Da. To je njegovo, eto, odbrameni mehan za se valja po podu da je. Eto, ja sam gotov, ja sam ovo. Meni je žao, on je bolestan, ali on daje ogromne pare na lečenje. Meni kažu ljudi, pa šta vi, stalno pričaš da je gotov? Još on je još živ. Sa toliko opljačkanog novca nije lako ni umreti. Jer mnogi žele da ga održe, da ga bude kao figura iza koje će oni da kradu. To se i događa. Kad smo kod krađe, vratio bih samo na slučaj, na kratko na slučaj Nikole Petrović. Čim je slupao McLaren, najavili su poskupljenje struje od maja. Za 10%. Jer to za novi McLaren ili za šta? Za novi. Pa pretpostavljam, on dobija ogromne pare. Koliko? 3 miliona mu je isplaćeno za tu ekološku struju. Samo za godinu dana. Viška plus struja koliko obično. Znači, to je ono... Evo te, kume, otvori kesu. A ovaj drugi slučaj drugog kuma koji je divljao sa, mislim, Lamborghini auto u pitanju, od Petra Panića, sin Uroš Panić. Kako vidite taj slučaj gde su sudije na kraju uhapsile samo automobil? To je slika srpskog pravosuđa. U pitanju je čovek kome su pre 10 godina sekli struju zbog duga od par desetina hiljada dinara. Pa svi znamo ko je Petar Panić. To je bio telohranitelj Vojislava Šešelja. Odgovarao je za više ubistava, oslobađanje. Kakav otac, takav sin. Znači, od toga da mu seku struju do auta od 300.000 evra. Za samo 10 godina. Vučić je promovisao tu pljačkašku politiku. Većina njegovih saradnika je završila sedam razreda i knjige od osmo. Onda su počeli poubrzano za mesec dana srednju školu, pa višu školu, pa fakultet, magistraturu, doktorat. Negde je bilo i obrnuto, prvo fakultet, pa srednja škola. Da, pa da, vraćali su onda pokrivanje i doktorat. Sa takvim polusvetom, direktor EPS-a, pored 100 profesora elektrotehničkog fakulteta, postoje Roštiljđija iz Obrenovca. U krivičnoj prijavi Ministarstva za rudarstvo i energetiku, koju je potpisala gospođa Zorana Mihajlović, argumentovano je dokazano koliko je pokradeno para iz EPS-a i koliko je otišlo u džepove gospodina Grčića i njegovi tica Grabljevica. Viši tužilac je za 7-8 dana odbacio krivičnu prijavu. Bilo mu je potrebno 7 dana da to samo pročita. On nije preduzeo ni jednu izviđajnu radnju, ni jednu provernu radnju, ni da od podnosioca prijave zatraži obrazloženje. Ovde je Vučićeva pljačka legalizovana. Mi ćemo imati problem smeštajnih kapaciteta. Gde ćemo staviti toliko ljudi koji su ogrezli u kriminal? Svi koji su članovi glavnog odbora bit će dovoljan dokaz da idu u pritvor, pa da se utvrđuje njihova krivica. Sad će početi velika bežanija. On pokušava da se distancira od
SNS-a, jer zna da u tih 10.000 optuženica koje su, će stići iz Beča, najveći broj su optužnice protiv članova njegove partije. I on ne želi da bude predsjednik partije koja će biti u zatvor. On kao, sad će on drugu partiju, pokret. Pa gde to ima? A, pokret za moj spas. Ja mislim da ga oni tretiraju kao ludu Maruovi stranci i da ga se poigravaju sa njim. Ajde ti sad, Maco, potpiši, aj sad ovo uradi, aj sad reci ovo, aj sad. Sad ima neki putujući cirkus po Srbiji, vodi ove sendvičare od grada do grada i onda mu aplaudiraju, čak su im napisali i pesme kad šta treba da mu skandiraju, a on se pravi da je sve to kao prirodno, da nije organizovano. Da, da, pa tako je Milošević završio. On je imao one odrede autobuse, 10 autobusa se parkira ispred RTS-a, daju im lunch pakete, jednu čuvenu. I onda se zna, a gdje idemo danas mi? A idemo u Vranje. Dobro, dobro. Evo šta treba, evo ovo su zastavice, ovo ćeš da mašeš ovde. Slobo, slobodo. Tako i ovo. To je već viđeno. Tako da, Vučić je iz te matrice, iz tog miljeja izašao. On je strancima upravo potreban taj tako. Mislim da se niko ozbiljno ne susreće sa njim. On je sad pre neki dan bio u Italiji. Edi Rama kaže, mi i Kosovo se ujedinjujemo, a ovaj otvara to. Nema šta on neće da uradi. Dobro je što on nelegitiman za sve te aktivno. Evo, vidite, napadnuta je, nije slučajno i njegova predsjednica vlade. Njena žena, njena supruga, ili partnerka, kako bi to rekli, napustila je vanbračnu zajednicu sa njom i otišla sa bratom Dritana. A nije ni to vanbračno ponašanje zajednicu? Nije to ni vanbračna zajednica, to je ništa. Pa kako nije? Tu zajednicu je blagoslovio njegova svetost patrijar. Razume? Ona je polupala celu vilu. Ne može da dođe sebi. Ja sam pitao jednog homoseksualca koji je radio kod mene, klinac, i otišao je da bude sveštenik, pa su ga ubili pre nekoliko meseci. Da bude monah, pa su ga umrli u bolnici. Ja sam pitao, gospodine, gospodine Segedinski, kako je to u vašoj zajednici? Jo, surovo, gospodine, surovo, joj, ljubomora, joj, batine, tuča, ubistva, ne mogu vam reći, oj. Tako je i Ana. Ona, vidite da je potpuno razularena. Podvela mi je dete. Dete napravio Abazović. Imaju izveštaj, ono, DNK. On podnio predlog za očinstvo. Otišli su u Emirate. Znači, počinje njihova destabilizacija. Oni su u perverziji otišli toliko daleko da je upravni sud potvrdio da je Siniša Mali doktor nauk. To nikad se nije sud bavio pitanjem naučnih zvanja. To je autonomija univerziteta i oni donose odluku ko je ko. To je upravni sud. To je smrt srpskog pravosudnja. Mi treba da pozovemo na odgovornost one koji stoje iza bande u srpskom pravosudnju. To mislim pre svega na gospodina Hila, na gospodina Escobara.